Da. Marijana, jesi ti rekla da si bila tu? Kako da sam? Jesi ti rekla da si ti bila tu? Nečem, gde, ništa nisam. Da li sam te dobro razumela da si rekla da si bila tu? Ja se izvinjam, ja uopće nisam prisutna, jel razmišljam nešto? Rekla ti da si muša da slušaš kako Anđelo vređa produkciju. Šta kažeš? Pominjala si malo pre produkciju. A ne, Anđelo, nego Filip. Skinuo je bubicu opet, ocenio produkciju. Filip. Ne mogu da gledam više neke stvari. Produkciju. Nego, evo ga, što, džaba ti je, rekao si sve, evo, njegova povratna reakcija malo pre kad sam rekao da imam nešto, kaže mi da mi je rekao, je bila ista kao da sam rekla neke stvari, a mogu da, brate, nije, mislili su da priča o meni, mogu da kažem, dobro, ja sam okay, ovo je za Filip, ok, reći ću svaka. Tako da, eto, i Mića kaže, stvar, nisam ja, nisam taj lik, ljudi, ako bilo ko ovde za stolom misli da sam ja taj lik koji će sladiti tuđu nesreću, znaju me ovde 7 meseci, nije to, ja nisam taj lik. Kažem, ako sam... Kažem, ako sam rekao tačno tako, ako je tako ispalo, okej, tako ispalo, stvarno nisam mislio, a i ako sam mislio, eto, nemam problem da priznam, znači samo ne znam. Samo ne znam, stvarno tačno šta sam rekao, stvarno se neće. Nije problem, govorimo. Ne, idemo dalje. Idemo dalje. Normalno da će da ova tema je interesantnija od pitanja gledala. Dakle, rodite, ka idemo dalje, gospodo. Gleba je vi. Pitanje za Lunu. Tiše malo ljudi. Filipe, sačekaj. Ko će ima više procena da priče ili manje? Pitanje je da li ćeš i ti uskoro povrediti nogu? Verovatno u kontekstu svega ovoga. Tiho! Potrudit ću se. I ću posle da trčim ovde, pa vidjet ću, mislim. A da? Mislim, kao, ja u život... Evo, sad mogu da kažem, znaš kako me zanima, ovo je jedno retko glupo pitanje. A stvarno retko glupo pitanje. Znači, šta da ja odgovorim na ovo pitanje? Ajde, molim te, imitiraj. Dobro, misli se u kontekstu čitave te situacije Sloba, Kristina i ti. Aha, pa evo... Nadat ćemo se da ću uskoro. Mi se ne nadamo, Luna. Nemoj. Evo, pošto... Evo, pošto nekako se zove, znači, nisam se obratio njoj od one svađe. Ona sad, ja čujem sve, ona tu Mići govori. Šta si skinuo bubicu, pa sam se setila. Ona Mići tu sad govori nešto, skinuo bubicu, cenio produkciju, nek... Devojku, ne obraćam pažnju na nju. Ona sad mene podjebala, namjerno da bi ja prsao, da bi ja opet skočio nju. Da opet, da je psujem, da ne stidim ja šta. Ja, kad mi se psuje, ja psujem, ja se toga ne stidim. Čovjek sam, popitio sam... Smiri se, što ti plaši, što ti tako plaši? Više puta! Smiri se, reći ću svakako. On je rekao da će reći za mjesec dana, ali ja ću reći. Ovo sad nije tema, ovo sam se pričao. Evo, devojka koja nema nijednu priču ovde, zalepila se za mene kao krpelj. Ne obraćam pažnju, opet kažem, ne obraćam pažnju na nju. Od one... Nije to sad tema. Koju glavu? Koju glavu? Ja, ljudi, dečko ne obraća pažnju, on me ne vidi ovde. Ja sam rekao od one svađe danas... Nemam priču, meni ništa ne pitaju, samo vezano za njega, njega je nečeg pisao. Za pljuvanje, da. Smešan. Da, ajmo dalje. Ovo nije pitanje. Nisam... Ili da kaže Katarina da to sad nije te. Nebitno, ona je rekla što mogu ja... Plaši se. On se usnao, ljudi, on se usnao. Ajde sam, prestanite ostali da pričate. Dakle, ako su oni u raspravi, ti... Reći ću svakako, možete pa ne, moramo... Devojka se kune u mrtvog oca, sad mi kaže tu kao, zabolim ovo. Kunem se u mrtvog oca da neću reći. A sad kaže kako ću reći laži, kako mi niko neće veriti. Pa danas si rekla laži! To se plaši! Pa danas si rekla laži! To se plaši! Da, nisi rekla ništa od onoga što sam ti ja pričao, a danas si rekla laži. A ja kažem si da se zakla u mrtvog oca. Malo, sam se sa sobom dogovori. Prvo pa onda kaže nešto. Danas si slagala! Neću sad reći, smiri! Smiri! Ako može da plete za smirenje da dotiče. Pošto njoj mora više puta se obrati. Gospodo, ili ne kažeš ti ima da kažeš... Miću, ajde smarat, brate, Miću. Normalno da ću reći. Ma no, neću reći. Tako da, danas je pričala laži, nije pričala ono što me ja rekao. Znači, dalje stoji... Ja nisam pričala ništa, nego sam rekla napolju, a ljudi su nagađani, o čemu se radi? Ne, ovdje su sjedali... Ja nisam pričala ništa, a to što sam rekla za Anu i za Minu, da ćeš mi ruke polomiti ako se budem družila sa njima i kretati u takvom društvu, to si rekao. Bože me, sakloni i sačuvaj. Ja se kunem u sve najmilije da mi je Filip rekao, budem li te mi to napolju sa Anom ili sa...
A minom, slavit ću ti ruke i noge. To je što ti? Mićo, oj, Miki, šta ti je? Dečko, gde će ti gledati? Meni, ne, tebi će da veruju, lažeš čim zime. Čim zime. Smiri se, ću reći, a ti ćeš me demantovati. Ja neću da te demantujem uopšte, zato što ti od sada možda pričaš šta god hoćeš. Ne interesuješ me više u životu. Ti si me razočarala kao, ne mogu da objasnim, znači najveće razočarenje u životu je ona... Ali ovo si rekao 20 puta za 3 meseca. Ima još 100 puta, kažem. Pa kako? Pa za 2 dana ćeš ići za njom. Da ću ići za njom. Ili ona za to pokrema. Ne, ja nikada nisam ništa za njim, nego je on uvek svaki put prilazi meni. Pričamo i budem u krivu i on prvi spust. Marija vratno sad misli da ja... Djava na vreme. Pa evo priča kako me dana samo za seks, a sa strane govori neko neko. Marija vratno misli da se zajebam. Da. Marija, Mićo, šta ti je, brate? Šta ti je? Meni upadaš u reč, brate. Meni ovdje ništa. Pa njoj daješ krio da skače tu da... Pa ne kažeš ti ima da kažeš. Ja pričam. Saša je njega, pa da kažeš ti ima da kažeš. Nako je najbolj. Saša je njega, ajde. Ne znam šta se to dokaže. Rekao sam još nikad nešto jedno uzotriješ. Samo tablete za smirenje za gospodina. Verovatno misli se ja zajebam ili tako nešto. Ako mi ne veruje, uverit će se u to. Znači, mene može da uradi, evo, bolje da se izjebala s nekim na moje oči nego ovo što je danas rekla i pokušala neke stvari. Znači, evo, verujte mi, bolje se izjebala na moje oči s nekim nego na ovoj. Ona kaže, nisam ništa rekla. Samim tim što ona to rekla kao... Vi čujete njegov glas. On je meni nešto rekao, on meni... Nisu imali bubice, ono... Daje ljudima... Užas. Šta ti gleda? Ja nemam razloga da lažem i da izmišljam... Imaš i tekako razloga kao što si htjela me posvađaš sa Jacksonom... Da bi ga vidjeli. Tako pokušaš da me posvađaš, ostaje vidim ovde... Mnogo toga. Slobodno pričaj šta hoćeš, evo. E, hvala. Pošto opet kažem povratna reakcija, njegova reakcija kao da sam rekla sve, on je meni malo prepretio, rekao je kanalit ću te do kraja ovde, što znači da će izmišljati gluposti. Ne, rekao sam napolju ću te kanalit. Jel da imao nešto, on bi isto bi rekao isto. Ne, pa nećeš mi sprečiti da kažem. Nećeš mi sad vaditi. Alo, slobodno pričaj, alo, slobodno. Jack, nisi bio tu i onda nemoj da se mešaš. Nisi bio tu. Slobodno pričaj. Nisi bio tu ispred. Kako me napušavao i šta je radio? I šta je pričao, a šta je radio? Alo, šta je Gio govorila u izolaciji? Ti da kaže šta hoće, šta zvoli? Kaže, nisam bio tu, a ja znam ljude koji su bili u poredi čuli. Šta šta ti dvoje priča, to je poredi. To je u tuš kabini, bilo bez zarada. Nije to bilo u izolaciji. Preksino smo Filip i ja vodili razgovor. Tiho! Sat vremena. Bez bubica, rekao je da skinemo bubice, da uđemo u tuš kabinu, pustili vodu, da se ne bi čulo kojim slučajem šta priča. Ovaj put sigurno nećete pomiriti. Miki, molim te, nemoj, Miki. Miki, možeš da pustiš? On vrlo dobro zna šta meni smeta ovde. Smeta mi što on predstavlja sebe kao neku veličinu, kao nekog frajera. Milion puta je izgovorio to da me gleda samo za seks. Onda mi se strane drugu priču priča, zato mi je pozvao da bi mi se opravdao. Bila si 2 godine s njim, alo, ti si devojka u oca mrtvu. Zato me je pozvao da mi kaže neke stvari da bi se opravdao. Pa koje neke stvari? Čekaj, Mićo! Što je šokalo ko kiša kraja? Što je rekao, što je rekao, zapravo, što je stavio, što je stavio, što je stavio, šta je rekao, reci kraj? A naš je, da će jedna treća meni. Neću, ja. Šta će problem kraj? Onog dana kad sam rekla za, kad sam slagala, izmislila priču da sam bila s njegovim ortakom, on je bio sa Kijom u hotelu i njegove reči su da je uradio to iz inata, namjerno meni, da je spavao sa njom. Ništa nisi rekao. Da mu je, kleo se da mu nije bilo nikako, da mu je bio poludignut, da je jedva svršio, izvinite na izrazu, njegove reči su to. Bolesna devojka, bolesna. Da je devojka odlepila za njim, da je devojka odlepila za njim, da je ulazila više puta za njim u WC i da mu je pričala ovako, nedostaješ mi. Da mu je šaputala, da se pomerio iz kreveta zato što mu je neprijatno, strašno mu ide na kurac. Sad mu je tek jasno zbog čega je Sloba prekinuo sve sa njom. Tiho, ostali! I mene zajebao, to je on pričao. Da. Ja se kunem u sve najmilije što imao. Pustite da završi, devojka! Od reči do reči ću reći istinu. Ja nemam razloga da lažem. Meni se klenuo je ceo u mrtvog glasa da neće nikad ništa reći. Evo pa! Samo ne znamo detalj. Malo! Mislim, nagađa. Ne, ne, ništa. Ne, ne, za to. Drugo pa. Sad, žuš, za čega ti se klenuo? Pričali smo nešto, ne bitno šta.
Vidite, džaba ti je sve. Džaba ti! Ja nemam pravo. Ti sebe sad kanališ slobodno. Ja nemam pravo. Ajde, barem da rekla da ne digno. Rekla je takođe da je ona psihopata i da ga non stop uhodi i gleda i prati, zbog toga je izašao iz kreveta. Kažu u jednom trenutku, ja sedim u krevetu i vidim nju kao gleda u mene, kao totalno mi je neprijatno, počela da mi se gadi zato što iznosi neke stvari, verovatno zato što sve to krije. Ucenjivo je produkciju, skidajući bubicu, rekao je da, da treba da plate za to što će reći. Rekao je tek za mesec dana da će reći, ja sam reka kaži odmah, ili se skloni od mene, ja više ne želim da te spavim. Alo, alo, evo, samo da demantujemo. Bravo za pule, pio... Samo da demantujemo, samo da demantujemo. Ja više ne želim... Za 15. mesto. Meni nije uplaćen neki... A neka pobede ovi moralisti. E, sad čekajte, si produkcija. Izvini, Marijana, ček. Glupačo, glupa! Samo pozovite društvo koje je sebi dalo za pravo da izađe napolje. Moment, svi dođete unutra. Čekaj, Filipe. Ali nije završena emisija. Samo trenutak, izvini, Filipe, izvini, Marijana. Odakle vam ideja da izlazite svi napolje dok ljudi pričaju? Ajde, odmah svi za sto. Znači, niko da nije ustao sa stola, da nije progovorio reč. Strašno, jel mora do ovoga da dolazi, da vam ja tu kao učiteljica... Ja nisam imao kontakt s produkcijom od kada sam ja počeo da ćutim i da skidam bubicu. Tako da ovo što priča sad je najveća laž na svetu. I onda je skidao bubicu i ucenjivao produkciju. Ja uopšte nisam bio, nisam imao kontakt s produkcijom. Rekao je, sačekaj 2-3 dana, imat ću još jedan razgovor sa njima da vidim da li će pristati na te moje uslove. Ako budu pristali, ja ću reći i onda ćemo ti ja voditi priču, mogu da se distanciram i od jedne i od druge. Ja sam ušao ovde da se igram, ok, kad sam. Ja nisam bio na razgovoru sa produkcijom, evo Jackson zna. Ovo konta priču tera. Alo, ja nisam bio na razgovoru sa produkcijom. Izvini, samo jedan trenutak, da se razumemo što se... Nebitno, opet. Jel mogu ja da je reći? Jer ne znaš šta u meni radi. Ne znaš šta u meni radi. Ti si bolesna. Filipe, pre nego što nastaviš. Alo, ja nisam bio... Alo, ja nisam bio, bre, na razgovoru s produkcijom. Kako da ucenjem, kako da im kažem nešto? Trenutak. Šta nema kamera? E, samo pre nego što nastaviš. Pre nego što nastaviš. Ja bih molio produkciju da pošli. Samo da kažem, samo da kažem. Dakle, samo nemoj što da radite, da uplićete produkciju kada zapustim. Ovo nije normalna. Samo da ja kažem, vi nastavite... Dobro, to su njegove reči. Moje, ti si bre boli. Nemojte zbog toga da se... Filipe, pustite. Ko priča sve vreme? Ne, ne priča ovo. Neko drugi tu se domuđava s nekim. Dakle, jasno mi je da kada dođete u taj škripec, ali nemojte da bacujete produkciju, jer apsolutno to nema nikakve veze sa istinom. Ja ne kažem ništa da su oni, niti njemu. Ja znam što sam malo to da je rekao. Ja bih zamolio produkciju da pošalje pismo da kažu kad sam zadnji put bio na razgovoru tamo. Ne, ona je rekla da ćeš tražiti. Ne, ne, rekla sam ucenjivo. Ja ne mogu da ucenjujem nekoga koja nekoga ne vidim. Nije rekla da si ucenjivo. Jeste, rekla je ucenjivo. Rekla je ucenjivo. Tako je, rekla je da će ucenjivo. Da ćeš da ucenjivo. Ljudi, onda je vjerojatno da mene lažu u škabini. Ja sam tražio... Reći do reći je meni te stvari prijako. Ja sam, alo. Da će tek ucenjivo. Da će ucenjivo. Tako je, da će ucenjivo. Ona je iskoristila situaciju da nabaci. Iskoristila je si, Milane, iskoristila je situaciju sa ovom bojkom. Ona je sad rekla, ja sam ucenio produkciju. Nije rekla. Sašta? Evo, ljudi, bre, pa evo, Milane, šta je rekla? Rekla je da ti ucenio s time što si skinuo. Ali da je rekla da ćeš ti da uceniš te produkcije. Ne, rekla je, ucenjuje. Za mesec dana. I da sam rekao da ću reći za mesec dana. Kako ja mogu da kažem, ako nisam morali? Tražiš razgovor. Znači, ne može da priča... Traži razgovor i pokušava da uzeti produkciju. Produkcija mu ništa nije odobrila, niti bi mu odobrila. Dečko je meni rekao, ne bude mi napravio sad nešto posle ovog realitija. Iskušio sam ga. Ali to nije moja da si igra. Šta će tražiti? Kako posleću, ne mogu da se nadržam.
Luna i Sloba, ljudi znaju zašto se skidao bubicu, zašto čuti. Znači, ima veze s nekim stvarima pre realita. Nema veze s ovim ovde, znaj Miki. Tako da, to što pričaš sad, ovo je sramota za ženu. Ne, a svaka čast ljudima koji njemu sad veruju, a nisu ti pričati i ne znaju šta pričaš. A ja se kunem da od reči do reči pričam. Ja verujem za jebačinu, za bubicu i nešto drugo. Ja ti kažem, Miki, šta je meni rekao. Alo, devojka se meni zaklala u mrtvog oca. I sad, mi... Da si jeko ili nije sebo kim, to je celo pitanje. I kakvi su ovo detalji koje ona zna o tom seksu? Ne, neće ona da priča da ja nikog ucenujem. Da si jeko ili nije sebo kim, to je kusno. I da pija šta će njemu ne dostaje. Ona zna šta je ovde. Kako to može, Marija, da zna? A kako to bilo ako može kad to nije rečeno? Dobro, tiho! Filipe, evo, mogu ja nešto kažem? Prvo, ja ne znam šta ste mi pričali. Ja ne znam šta ste mi pričali. Ja znam šta je istina. A to šta vam priča, ja ne mogu da ulazim to ja od tebe pričam. Ja u to ne ulazim. Ali ja vam to ne znam šta je rekao. Šta je tražio tako da on tebi to nije rekao. Ali, a to se sve desilo. Mene ne zanima što je neko javno da znam šta je istina. Znam da to nije istina. A to je između vas dvoje. A ti je znam sada je on to rekao. Nego te mene da upličete u igre neke. Ti sad i te kratko znaš, jer odakle meni ti detalje si. Ti sad to sve znaš, ali glumiš. Koji detalje? To ti mogu da lupiš. Bilo ko zna ti mogu da lupi. Bilo šta da sam ja rekla i da je bilo kakav da mu je bio dignut, nije bio dignut. Dobro, apsolutno je svima i našim gledalcima jasno da je nemoguće ocenjivati produkciju. Ali on je malo trenutak da završim. Dajte ljudi, sram vas bilo previše. To je samo... Znači, samo da završim, svako ko ćete nastaviti. Kija! Pa sad čekajte svi. Kija! Samo trenutak. Dakle, samo da bude još jednom jasno, apsolutno je poznato da je nemoguće igrati sa... Samo trenutak sa produkcijom, ocenjivati odluke velikog šefa s odluke velikog šefa i tako dalje. I to svi znate. I samo zobiđite taj deo priče jer je svakako ovaj drugi svima nama zanimljiviji. Jer ti sada možeš da tvrdiš da je on tebi, ti da je ona njoj. To nije poenta. Samo trenutak. To, znači, nije poenta, to je apsolutno nemoguće. Da. Tako da ajde da pričamo o ovom drugom delu i svakako Kristina. Ti pominješ dobre glupačo, glupačo. A on se nada. Alo, alo. Filip je pitanje, je sjemu kio nešto od cijelo pitanje. Koga boli to za sve? Alo, pa staj, sve ona, ona, stani, ja ću kažu. Ona zna šta je ovde, šta se najviše priča i šta ljudi najviše nagađaju. Evo, Marijana, koju govor istinu ne kaže. Evo, on je meni rekao, ja moram da se igram, meni je ovo poslednja šansa, napravim nešto posle ovoga. Razumim ako želiš, igram se, mene to nije zabolilo što je on spavao. Mene to nije zabolilo, ja sam ga pitala dok će se igrati, jer se tu napolju prikazuju kako se prikazuju, sam ja Janica koja juri za njim do mene ga sama zbog seksa i tako dalje. On je meni takako stavio do znanja da je njemu stalo i do mene ga na taj način. Svaki put ovde za stolom drugačije priča i napolju isto i malo pre rekao, tako da eto, ja iskreno nemam zbog čega njega da jesam ispala kreta što sam rekla to. Nemam razloga da lažem. Svakako će se saznati. I tekako imaš razloga. Opet kažem za to skidanje bubice, on je meni od reči do reči tako rekao. Šta je malo pričao, ne znam i ne zanima me. Ti si bre bolesna, djel. Ali apsolutno nemam ništa od toga da lažem. Ti si poremećena, znaš. On verovatno se nadao da će uspeti da ćemo to uspeti. Meni si rekao da ti za Zoranu rekao da je... Za Zoranu je također rekao da se igra, da... Alo, to je ona rekla ovde, jesi ti normalna? Apsolutno ništa ne osjeća prema njoj. Kad ste smarali. Nikada nije. Rekao je da su obe odlepile, da ima u planu... Čuti mi ću pričam! Imao je u planu na žurci da smuva Kiju. Da ja nisam ušao, smuvao bi Kiju. Bio bi sa njom, a onda bi se okrenuo Zoran i ljubio bi se s njom, pa bi se tu vodila priča oko njih troje. To je njegova igra. Ljudi, ovaj dečko je i tekako ušao ovde da se igra. Bolest, djevojka, ovo je bolest. On je i tekako ušao, gadi mi se kako laže. Ja ne verujem. Ja mislim da Marijana nije kapacitet da ovo sve. Ljudi, ja nemam razloga da laže. Ovo su sve njene reči, ona meni priča da se mi shvatim. Da me ona prati, da me ona gleda i tako dalje. To su sve njene reči. Dece, šta ima, Bane? Ja samo znam jednu stvar, da je ovdje Filip prije dva dana, tri, rekao ovdje kroz kluba, da on je njegova devojka, da veruje da će biti njegova devojka, sad ne dvije otkud, da on ne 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 ne
ali to je sve nebitno. Znači, pitanje sljedeće, i to je krucijalno pitanje cijele priče o mišljenju mene ko je Kija Kockareva. Da li je jebo ili jebo, to je cijelo pitanje. Naravno, ja ću. Šta mašta? Ona, alo! Meni je čudno i Kija da se ne pori, ja bi jebala mater da priča neko. Pa pravda, ja istina veka da svi te izmišlja takve stvari. Ove reči koje ona sad izgovara, ona je meni izgovara. Pa ti veriš da ona je izmišljala ovo. Da me Kija gleda, da je zvala to za tebi. Džaba se vadi, dečko, džaba se vadi. Ne, ne, već ti pomoći ništa, alo, istina. Ne, ne, možda on joj izmišljio. Džaba ti je sve. Alo, ne bi me ona za džabe smarala za Zoranu. Za njim rekla, sve vreme i sinoć mi napravila da pa, zbog Zorana. Znači, da ti koliko, ja da sam na tvojom mestu, kunem ti se, ja bi se popila. Ne, ja da sam na tvojom mestu pokrila, brate. Znači, izuzmite meni, znači, svađa, svađa, reći, izuzmite mene. Alo, svakako će reći to. To uopšte nije tačno. Znači, bolje priznaj, brate, više će cijeniti ljudi. Znači, jedna stvar koja ti reka nije tačna, jedina stvar koja ti reka, da bili jedno pored drugog u krevetu, onda je hteo da ispane jebač, pričao bi to pre dva meseca. Nema šta on mene da štiti. On je hteo da ispane jebač. Ne, nema šta on mene da štiti. Ja znam da on neće izmišljao da je priznao, to bi stala priča. On je hteo da ispane jebač, ja u pitanju. Da, kad sam ja u pitanju hteo da ispane jebač. Ako si ne zna, zašto ga ne? Zato što mene upiču, ja nisam ga lamila, nego govorim njoj, ona meni govori da... Ovo se njemu, obrati, ja nemam razloga da lažem. Znači, odakle meni svi ti detalji? Odakle meni svi ti detalji? Ali odnosno me zanima me uopće. Koji detalji ne detalji ošto su tačni? Kakvi detalji? Ima samo dvije stvari. Ja znam kako mi ste meni pomeša stvar. Jer ona toliko bolesna i mašta, jer on ozbiljna laže tvojica ličnost. Ovo mi prisustujemo, ozbiljni prevarama, ili ovo tako ili ona, vi ne vjerujem što hoćete. Evo, pa treće ne. Ljudi, zašto bih lagala, alo, šta ima od toga da lažem, bre? Zato što si lagala za sve, od kad si ovde ušla, i to je činjenica. Počeo od jebanja, čertića, žomle, gde si bila, šta se radio? Žomlo bila opravda i ti si rekao da vjeriš, nemoj samo ti lagala. Nema veze, alo, ljudi, ja se ne plaćam, sada ko će se staviti sve. Ja sam joj za peksa rekao, ne veze sa slikama to. Naravno da će se staviti ljudi. Ovo je reality. Evo ovako. Pitao me tako da za Čertića da mu se kuda da li sam imala nešto sa njim. To je znak da mu je stalo. Rekao mi slomit ću ti ruke i noge, to je znak da mu je stalo. Rekao je sad čekaš malo, ja sam rekao ne možeš da stigraš sa mnom. Neću da budem između dve vatre, ne želim između da budem. Reci ili da se povuče skroz ili prekini totalno tu priču i reci, iznesi sve što imaš. Čekaj još malo, trebam da imam razgovor, bla bla i nebitno. Znači kada tad će se sve ovo saznati, tako da ovaj, ne plaši se. Njene su reči. Da me Kija gleda, da me Kija prati. Kad sam spao preko puta nje, ustaješ, gledaš se s njom. To su sve njene reči, samo ih je sad izvrnula. Za Zoranu me najviše smara. Znači, Zoranu ne može podnese. Sinoć na žurci, dečko je svirao rock and roll. Ja sam došao iz pripine igrao. Znači, sve vreme meni lik, ajmo Čofi, ajmo ovo, ajmo ono. Gledam u slobu. Ja sam ti rekao, ako već gledaš stano, nemoj opet da praviš to i da si igraš stano, mi onda prilaziš stano. Znači, sve vreme igram, nisam ne obratio pažnju gde je Zorana. Istina, istina. Posle, kad se završio blok rock'n'rolla, ja prilazim Mariji... Što si igrao sa devotom? Što gaziš preko mrtvih da bi došao do svog cilja? Što to radi? Alo, ja sam prvi rekao ovde da se Zorana neće nam ništa. A onda si devotao kad sam rekao da si rekao da se igraš. I ne želim uopšte bilo šta da radim s njom tog tipa. To sam rekao pre 3-4 meseca, ako se sećate. Sećaš ti kad sam rekao? Tako da, najveći trn u oku ti je Zorana, smaraš me najviše za Zoranu. Tako da, ovo sad, sve što pričaš, ovo sve što pričaš, ovo sve sad što pričaš, su tvoje reči upakovane. Filipe, ti čutala si do sad, da mi kuzvaš. Ali za čega ti se onda klela u mrtvog oca? Za čega? Za osnovu koja je informacija toliko bitnija? Evo ne kaže, ja neću reći. Čaba mu je, brate, čaba mu je sve ovo što pričaš. Za čega si mu se klela u oca? Ova priča je tišina, ova priča je kao pjesma, da mu je bio polu tignut. Da ga je smarila, da je bilo šest. Nije mogo da svrši. Onda si ti bolest na želak ništa. Dobro, okej, okay, vaš. Ne, ajde da kažem, ako lažeš, bolest. Evo, bolest!
Alo, ona! Gazite me svi! Radi, ako bude imao dokaza, da te, ali ako mena da demantuje sve ovo. Alo, dečko, devojka, će se. Devojka priča da mi je mali, da ne mogu da je jebem do od onda kad smo u svađi, onda kad se pomerim, druga priča! Sve što priča je sad upakovala! Veruje Marijani 100%! Zato je čutala danas do sada smisli sve! Govno smrdljivo! Znači ja u njenjoj produkciju nisam morao! Alo! Ja bi sad ovo! Da, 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 Marijana, ponovi šta je rekao još seksa Filipa da vidim! Čekaj, čekaj, čekaj! Šta smo pričali sad vremena da ćeo kad skinim bubice? Ajde rec, ajde rec! Pa pitam te! Ajde sad ti! Ja pričam šta smo pričali! Ti skino bubicu, kako si glupa, bre, alo? Pa ja pričam! Pričao sam o stvarima pre realitija, o stvarima u realitiji, o stvarima posle. Da. Jao, majka, nismo imali prilike na ovom. Odmora za malo djecu, pre sad i posle za malo djecu. Bravo, Čukicu! Tišina ti malo! Neću tišina! Neću! Zašto se skida bubica ako se priča istina? Zato što sam je pitao s kim je bila, gde je izlazila, pošto... Šta se krije? Pošto Mićo sve zna. Pito sam je, zašto je bila svojim mojim drugarom, zašto je izlazila s tim? Alo, ja sam je pito o detaljima sve, kako šta? Ja ne verujem svoj muž, evo ti ne. Ja imam o tome da pričam javno ovdje. Kim sam ja bila, pa to je lažo. Tako dalje da izlaziš. On si toga pičkica, bre, alo. Budi muškarčina jedno, bre, priču, što si toga sisa, bre, alo. Ti si obolela, devojka, obolela. Ja ne verujem da neko ovako može da bude. Ljudi, zove Šalo! Evo, svedoci! Evo, ponovi još jedno šta je rekao da čujem da znaju, a vi slušate... Da su i Kija i Zorana zaljubljena dušu, da se on igra, da je to njegov uloga ovde, da on mora da napravi nešto po slavu, da inače... To priča, ja ne vidim ko se jedno tiko kura njih, da je jedno svršio i da mu nikako nikako... E, ovako je rekao im rečima, a onda kao nešto... Kao meni je muka, ono, malo te kaže, kako mogu ti se digne? Kao pa koliko, 7 meseci sam kao bez seksa, ono, još je rekao da je radio izinata meni. Te noći, ljudi, znači, pustite snimak, da li je to bilo te noći kad sam rekao Zortaka, zbog čega bi to radio? Baš te noći kad sam rekao Zortaka, pimo seksa. Ali što nije mogo da svrši? Šta? Pa nije mu privlačno, ne sam, brate, to su njegove reči. E, to je sad ureda mene. Evo, znači, devojka laže čim zi ne, čim zi ne. Nebitno, ja nisam zapamtila što preko niko je bilo što sam rekao, ja kažem. Ja nemam razlog. Pričate po kući da je ona zanimljena, da je ona zanimljena. Ja nemam šta to da priča kad... Ali ljudi nam su, brate, zdaje. To su sve njenje reči. Da li imam jedan, to nije tako. Zašto je čutalo do sad? Zašto nije odmah rekla sve danas? Zašto nije smisla te? Isto što ti čutiš i dalje o jebačini, ima svoje razloge. Ja sam smislila. Ja ne čutim, ja sam rekla. Zbog čega sam smislila? Šta? Zbog čega sam smislila? Od čega si zidovi drmali kamera? Ljudi, znači ti ne znamo svaku što će se sadati ovo. Mene jako boli zato što ti ne znamo mi prijatelje ovdje. Šta zbog da iza žene, ovi ne veru, ne žele da veru. Absolutno ih boli kure za istinu. Uvek plaćaš kad nisi u pravu. Ko vjeri, Marijani? Ko je veri? Ja ne verujem, ne verujem. Ajmo, ko je veri? Narode, verujem. Ja verujem samo za seks. Samo za seks. Ko je veri dalje? Ja verujem da je mali dogovor. Da je bilo seksa. A ti ne liči malo kao dogovor. Sa Kijom, ko je veri da je bilo seksa? A to je sam. Ja verujem da je bilo seksa Kijom. A to pita. Pa to da. Ali zbog čega bi izmešao druge stvari? Atora, čega bi izmislila sve ove stvari? Ne, ja ću samo da kažem jednu stvar što sam umešana. Marijana je stvarno presrećna, došla sva. Meni, ja i ona nemamo, kao što znate, nikakav odnos, niti ona ima razloga da mi se poverava. Niti ja nju nešto tu volim, to svi znaju, ali ja sam je pitala, tako je, ja sam je pitala šta je sreća bila, ja sam pitala šta je bilo što sreća, pomirila se sa Filipom, ona kao... To bi bila sreća zato što čuva tiko seks, ne idemo zato što mu verio, čekaj, da ne daj da, ću da pustiš da završim ili ne? Pričao mi je, pričali smo sat vremena i to mi je rekao bez muzice, rekao stvarno, rekao šta, on mi rekao priznao šta je bilo sa Kijom, ja rekao pa dobro, to svi rekao, znamo da je imao seks sa Kijom, verovatno sutra, ona ništa nije odgovorila to, nije, moram da kažem da mi nije rekla da je rekao to, ali odmah posle toga rekla, da je rekao mi je za Zoranu da je zaljubljen u njega, ja sam joj rekla, pošto i to sam isto rekao znala, zato što sam pisala o tome, ona kao, i ništa ona rekla, to vidjet ćemo šta će biti, lepo mi je, bitno da sam srećna, ja sam rekla, okej,
Matora, Matora, jer sam rekla, sretna sam zato što ću se kad tad saznati. Matora, Matora. Ne, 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 ona je ovde rekla da će se čuje. Jer sam rekla, sretna sam zato što ću se kad tad saznati istina i da neću da ispadnem ono što ispadam sad. Da, rekla si to. Zato što je on rekao da će izneti posle meseca. Rekla si to, rekla je malo pre meni i Milanu ovde u svađi, da. Sad ću ti kažem. Šta bre, ne znam kako glupo, šta vi ljudi prijatelj, brate, prekinete mene da upričate u to. Pa sad se setila, a sama si to sve priredila. Ovo sve što sam napakovala. Ali sama si sebi to priredila. Namerno radi da mene ukanali, ali nećeš me ukanaliti, zašto ti bolj. Tako, smo to pričali sto puta. Ja sam dala povoda. Ali, brate... Evo je Zorana kaže da je Krunička rekla da se zapovala. Ja mogu da razumem, ja znam što je meni Krunička pričala, da nije rekla. To je ono što je meni dopala, da nije tako rekla. Dobre, Buma, sve se to dešava u VTL, koga vidim. U VTL se priča, bez Buma se VTL priča Krunička, meni se Krunička zakla da nije tako nešto rekla. I šta više znam da... Da kaže ništa, a zašto se Krunička postidela ovu noć kad sam ja podigla i pitala? Ja sam to se pričala, sam ja nakon toga. I kada sam ja rekla da mi se okreće želudac kada se ona kulja... Ja sam nakon toga rekla priča njoj. Otka koji joj bolesta, nemo kije mora. Bolje, to se kojavati objasno. Ja sam se ti sada kada je Zorana ustala lepo. Ja se sve čuli kako što sam povijedila. A ti sam dole zbog tebe. Zorana ni ne dala zbog čega se sve. On je vidio već ovu nego tako pravi ove. Ja ovo dečku treba lova, on ucenjuje produkciju, hteo je da ucenjuje produkciju, bolje Kija da mu... Evo, evo, pošto ona ne zna da li ucenjujem ili hoću da ucenjujem, jer sam ucenjivo od toga, devojka nema pojma, nema blage veze, devojka ne... Evo, platit će ti devojka da čuti. Devojka nema blage veze, šta priča. Samim tim što govori stvari, mimo sedam meseci, ovo bilo pre tri meseca, ucenjuje produkciju, nisam bio na razgovoru. Sve ove, ovo za Zoranu, za nju, to sve ljudi ovde pričaju, brate. To su sve, i to je ono što na meni pakova. Ne, i te kako si rekao da ti se gade! I te kako si rekao da ti se gade! Što nisi ovde ustao da kažeš, ja poštujem moju bivšu devojku, meni se ove dve devojke gade, ja se igram sa njima, jer je meni ovo poslednja šansa u životu. Tako da... Ne, nego ja ne gledam samo za sve. Eto mi tako. 60 godina, ovo ima 400. Tako da opet ponavljam, sve su ovo njene reči upućene meni kad me ona smarala i za nju i za nju. Na početku za nju, sad za Zoranu me urniše. Samo Zorani priča. Što ovo? Mogu da kažem da mene apsolutno ne zanima da će on, a i znam da ne želi ni jednu ni drugu i da mu se gade kao što mi je rekao, uverio me. Samo ne želim da se prikazuju te stvari, ali ja ispadam, opet ponavljam, neka jadnica koja trči za njim, koja je zaljubila u njega. Drugo, Matora me videla kako sam bila srećna posle razgovora. Mogu samo da kažem još nešto? Matora me videla koliko sam bila srećna posle razgovora. Zbog čega bih bila srećna? Zato što bila je srećna! Ne, zato što sam me obećao da neću raditi, neću praviti sranja i da neću flertovati ni sa Zoranom ni sa Kijom, šta god to njoj značilo. Flertovo, eto. Zato je bila srećna! Bravo je Banču! Bravo je Banču! Jesu si Kiju kocka, a nemoj da priznam, platit će ti, to je to. Samo se dogovorite bez bubica u WC-u. Kolika suma je u pitanju. I to je to, ja sam rekao. Ovo sve ostalo što nam pričala je ona upakovala, zato i čutala danas od svađe do sad, da bi lepo smislila šta da kaže. Punjam se sve njene reči. Gledaš Kiju, ona te gleda, odmakni krevet, promakni... Jak, znači... Odmakni krevet, zašto se gledaš sa Zoranom, zašto ovo, zašto igraš u kazinu, zašto igraš, gde je Zorana u blizini, alo? Šta ona priča, ne vidim kad igra. Čao priča, dečko, pričamo da si jako pričao. To je sinoć bilo. I ajde tebe da čujemo. To, pa naravno ćeš o tome da pričaš. Pa rekao se da ćeš reći za mesec dana, pa nemam sad. Naravno ćeš o tome da pričaš. Šta je problem, reci sad. Pa reci sad. Pa reci, jesi jebao Lizu. Naravno. Jesi jebao Lizu. Naravno. Jesi jebao Lizu. Naravno, ne. Naravno da ćeš o tome da pričaš. Ko je Filip Đukić? Naravno. Evo ga Filip Đukić. Naravno da ćeš o tome da pričaš. Koji govori? Naravno da ćeš o tome da pričaš. Ja nemam razloga da lažem. Ja opet se kunem. U sve najmilije što imam, u oca mrtvog, u sve živo se kunem. Znači u sve živo se kunem, sve od reči do reči što sam rekla sada za stolom je istina. Sve. Devojka mi se zakljala kad smo pričali u mrtvog oca, isto ovako da neće ništa reći. Naravno da nisam tako, nego sam držala, ovako rekla sam kunem se neću reći. I to je to. Ja verujem Marijani. Da, također kad si mi rekao napolju, zakljala se da se jebao
rekao si da si držao ključku, ja kažem to se ne važi. A ja sam ti rekao kao kunem se da neću reći. A nisam rekao kada. A nisam rekao kada, da. Pružena mu je šansa. Tako da sledeći put kad se kuneš. Da, čujemo Kristinu. Marijana i dalje preko mene pokušava, ona nema ovde ništa da radi bez mene. Da. Ne postoji ništa ovde. Šta može ona da radi, bilo šta, bilo kakva priča osim mene. I normalno će sad da me kanali, zato sam rekao da je gledam samo za seks. To nju najviše pogađa, plus Zoranu, Zorana ne priča. Zoranu ne može da smisli. Pravimo priču oko sebe. Kristina, izvini, idemo na blok pa se vraćamo na tvoj odgovor. Kao što on kaže. Ej, ajde stvarno, kad se vratimo, nemojte da ustajete od stola i to da ja vičem kao da nisam normalna. Ana? Nešto je vezano za ovu priču, ali ne mogu sad. Kako je bilo, majke? Nešto je nas dvoje.